Zadnje dve nedelje prikupljamo potpise i dalje prikupljamo i naredne nedelje ćemo prikupljati. Međutim, imamo jednu lepu vest. 2. juna nam dolazi predsednik Srpske radikalne stranke, dr. Vojislav Šešelj, koji je pobedio Haški tribunal, jedini pobednik i heroj Srba i Srpstva koji je osvetlao obraz nas Srba. Tako da pozivam sve sugrađane da dođu i da dočekaju predsednika koji će biti ovde, znači u obilasku Pirotskog okruga, u Beloj Palanci od 11 do 11.15, u Babušnici od 11.35 do 12, u Pirotu će biti od 12.10 do 12.30 i u Dimitrovgradu od 10 do 1 do 1.05. Tako da pozivam sve sugrađane da dočekamo, mogu da porazgovaraju sa predsednikom, da čuju šta ima da kaže. Takođe bih pozvala sve sugrađane koje nisu podržali ni jednu stranku i dali svoj potpis da dođu i da podrže Srpsku radikalnu stranku kako bismo mogli da se kandidujemo na lokalnim izborima.